Vlada Republike Srbije usvojila je nove mere u suzbijanju koronavirusa. Recite mi, kako vi komentarišete to i vidim da se pridržavate tih mera? Pa u potpunosti se slažem, jer mi nismo ljudi koji prihvataju to. Evo vidimo, ovi mladi uglavnom idu bez maske, što nije dobro. Štitimo sebe, štitimo druge. To je to, slažem se. Recite mi, da li koristite možda dezinfekciona sredstva i sve ostalo, držite distancu? Da, ruke i sve, kompletno, sve. Sve. Sve koristim. Ne idem u komšiluk na kafu, pijem kući sa komšinicom, ona u svom, ja u svom dvorištu, stavimo stolice i tako. Ne koriste svi, zato me baš i nerviraju. Evo, baba pa stavila masku za ono što mora da kupim, da izađem i kraj. Treba svako da koristi ovo. Stvarno, ja zameram onima koji to ne nosi i sve više i više se javlja zaraženih. Ja sam šećeraš, moram da se čuvam. I to veliki šećeraš. Mislim da nije trebalo neke stajne da se ukidaju. Neke mere nisu trebalo da se ukidaju. Mislim da je velika greška jer virus samo više uvećan, nije ništa se ništa smanjilo. Da li poštujete distancu kada se nalazite u otvorenom i zatvorenom prostoru? Da, da, da. Takav mi je posao. Pa ja poštujem, pošto ja sam taj tip ljudi koji u principu i završio neke bojne škole i da se ta disciplina tražila. Izgleda da je to i osnovni cilj, da narod se samo disciplinuje pre svega, ali pošto je sad takva situacija da naš narod ne voli kad mu se sa strane nameću mere, to se baš i ne poštuje na svim mestima, pa posebno po tim kafićima i šta znam, klubovima. Sad ta porodična upljenja manje više, ali sve drugo je znači potreba da se cela ova situacija koja dominira celim svetom, znači u tom smislu da se ceo sve disciplinuje, a sad u ovom smislu to ćemo i da vidimo. Svi se pridržavamo u porodici, nosimo maske i dragi moj, zašto su koja propisana, pridrživamo svega. Kod mene u mojoj porodici i okolici nema, još hvala Bogu, ja sam i zazanje, nema oboljali i tako. Recite mi, da li u vašem okruženju, rekli ste, porodica se pridržava svih mera, da li vaši meštani poštuju mere? Pa sam pretežno poštuju. Poštuju kako ovo nastalo, sada je ova nova zabrana, svi poštujemo. Jer znamo šta nas čeka, u cijelom svijetu je situacija loša, pa se moramo pridržavati svih propisa koje zdravstvene stanice naređuje. Mnogo neozbiljno shvata ovo. Da to kao neko veliča to, da ne treba toliko i šta ja znam, da se distanciramo. Međutim, ima potrebe za tim. Treba se malo vodi računa, treba vidjeti da su sve pune bolnice, sve to. I meni ništa nije teško da nosim masku. Ja bih molio sve da ne ugrožava sebe i da ne ugrožava svoju porodicu i okolinu.